Самого лука тост. И плати ние ми ни да чекам. Ага. Ti drogiraš? Ona se drogira. Ti se drogiraš, ne bereš karton, nego se drogira. Ona nije normalna, majke. Što? Ne čujem te. Šta si rekla? Meni se baš sviđa. A neće dalje od poda. Kako bi se bučnula u ovaj kostim bazen. Jao, baš je lep dan. Vidi kako je jako sunce. Lepa si. Sviđa mi se friz. Što ja nemam takve lokne? Nego samo ti. Nemoguće. To niko ne gleda. Svi gledaju u mene. Niko ne gleda u to. Šta je ovo? Je li ovo lavanda? Koliko ima osica. Stvarno miriše kao ono za komarce. Stvarno miriše kao lavanda, ili da? Ne, nego... Kako mi je opasan ovaj pas. Kao ono za moljce. Znaš? Sad ako počnem da kijam, gotovo. Bolje da čutim. Što? Pametnije da čutim. Da sad uđemo u auto, ono 350 stepeni. Kako si uspela da sedneš? Čutim. Zato vrata škripe. Ljubota, zašto toliko lupaš vrata? Čutim. Evo, poklonit ću ti ovo, da ti miriše. Evo, vezujemo se. Čovječ, uđe kod komšnicu dođe. Da snimaš. A ne, zašto? Da se podsjetim onoga... Ti si u jednom mom vlogu bila ono kad ti je bio rođendan, kad smo išli u kafanu. Kako je dobar taj vlog, skoro sam ga gledala. Kad smo bili u kafani tamo, kad smo se snimali u kolima, kad smo pevali, kad smo stale na semaforu, a onaj lik prolazi, otvorim prozor, jedno sve se deremo, Ana bekuta nešto. Strašno. Ušla si u stan. Totalno sam bila neaktivna što se tiče ovih vlogova. Ali evo sad sam rešila stvarno da vam eto to promenim i da snimam malo vlogove. Auto mi je na suncu, bila sam sa kumom u nekom etno selu, etno restoranu, ne znam ja. I bilo nam je stvarno super. I sad moram da idem da pomerim auto sa sunca za nekih možda sat, dva, ne znam koliko. Sat, dva sata. Idem da radim i zapalit ću se u kolima, bukvalno. Tako da moram da idem da pomerim kola i da... skinem ovu pamučnu haljinu, pošto se zapalila bukvalno u njoj. Tako da odok da pomerim auto, pa se čujemo u posle. Sada vam pokažem što sam obukla. Dakle, obukla sam ovu jednu majčicu, koju obožavam zato što je ovako široka. I ovaj šorcić koji je iz... Šorcić je iz Teranove, a ova majica je ono... Nemam pojma, ne znam. Kupila sam kod neke žene koja donosi iz turske stvari. Leđa su skroz ovako otvorena, obožam. I ovu torbicu koju sam kupila pre neki dan. Dakle, fantastična je torba, mislim da sam je platila 1000 dinara. Između Vukovog spomenika i ovog pravnog fakulteta, gdje je državni centar Fontana, pa na Ćošku imate fenomenalne torbe. Dakle, fantastično.
Kofer je tu i krećemo. Sad se izležavam i gledam u Miju i mogu vam reći da je onako, nije loš film. Sviđa mi se, zaista. Jedan. Dva. Dva. Tri. Četiri. Dva. Tri. Četiri. Pet. Pet. Šest. Sedam. Osam. Devet. Devet. Deset. Već ne snimam vlog, ne znam šta mi je. Kao krenula sam, pa sam stala, pa sam opet krenula, pa sam opet stala. Baš je šugav dan, znači napolju je odvrtno tmurno, fuj, cijel vikend sam nešto bila zauzeta, išla tamo ovamo i ništa nisam snimala, tako da nadam se da ću sad 2-3 dana, ako se nešto bude dešavalo, da snimam. Sad sam krenula da idem da uzmem nešto da jedem i opet sam krenula da jedem brzu hranu i tako te gluposti, a taman sam lepo bila smršala i ne znam, znači ne znam šta to radim. Danas treba da snimim jedan video, ili dva, ali to ću još da vidim, dakle nešto sam sva ono bez veze i šlogirana, tako da odoh da uzmem nešto da jedem, pa se čujemo posle. Trenutno sam napravila neviđeni haos, dakle snimam vam neke videe, kao što sam rekla imam danas da snimim jedno 3-4 videa, vidjet ću koliko ću stići, imam posle neke obaveze. Nešto i nisam oduševljena kako je sve ovo ispalo, ali ja sam danas cela na tri ćoška, tako da dobro je uspelo i ovako. Tako da javit ću vam se kasnije, morat ću da idem do grada nešto da završavam, tako da ako se bude desilo nešto bitno, hitno i lepo, ja ću da vam snimam. Ljubim vas i vidimo se kasnije. To se nama izgleda za... Jebem ti vlog. Đanina. On neće da kaže sad zato što je promenila se ulica. To su biti to da se čuje. Pa ja sam htjela da se čuje, ali zaboravila sam da uključim tvoj... Da tvoj priča, razumeš, a da moj snimi. Počeš da skrenem u jedno uče, da ćemo se vratiti. Da napravimo krug. Da kaže Đanina, da. Sam se nafrkala, gospode bože. Vidi kakav im je taksi. Naranđosti. Sa povezom na očima. Znaš da je vlog onaj kad smo ja i ti išli na Sajan kozmetike bio najgledaniji od mojih svih vlogova, da. Moguće zbog tebe. Ne, nek zato što sve zanima šta smo kupili. Moguće. Moguće, moguće. Šta kaže Đanina? Neće, neće, šor. Neće namjerno, postidjela si. Neću. Šta se ovo puši, jebote ovaj dim, vidi kakav je. Koja je ovo boja, naranđasta? Žuto nešto. Kaki? Snim to. Da ga snimim. Aha, evo. Vidi kako se zagađuje okoliš. Da. Viješ ti to? Originalne kuće. Što gledaš da si ja sija? Znoja, ej. Pa ne slikamo se. Jeb se. Jeb se. Ima da psuješ u vlogu. Izvinjam. Utišaj se. Biće ono bip. A gdje što se ona učutala i ne... Ona se učutala i više ništa ne priča. Ideš auto? Pa ne. A mogla si i auto malo da pomeriš, a? Da, bolje da stoji u glavu. A? Iškamo se. Ja s cigarom. Ti držiš cigaru. Zrinkinu cigaru, da. Zrinka kritična kad ide u rifer, znaš? Mala žena i veliki... Mala žena i veliki automobil. To nikako ne ide zajedno. Sa malo, malo pre dode u kanal. Zrinka, ovde nema nigde kanal. Kritična si kad ideš u rifer, znaš? Ona gađa kapiju! Nemam ja s tim problema. Osim kad mi zafali malo.
kraj. Da, dobro. Presada se drži. Zakšta? Presada se drži. Šta sam? Ote. Ote ljudi lamanjići. Ja vas kad bi video za lepo kuva. A, na, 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 na! Što? Što po Hrvatskoj? Kurac bi vozila tam jebote ko stranic. Nemoj! Radna akcija uspjela, samo što sto još uvijek nije gotovo. A dobro, još malo. Radovi su pri kraju. Ja ću da otvorim. Opet cigari mi smo jedne. Sad ćeš da kupiš još jedne? Neću, brate, neću. A ja vidim nešto sam čudna, a fali mi šešer, malo je me rašao. Šešer. Ne, ostavila sam zringa, će mi poneti sve. Evo, stižemo u New York. I sad ja i... Las Vegas, ovaj... neće biti Las Vegas. Da, ne bre, u New York. I sada idemo u Chrysler Building da popijemo kafu. Popijemo kafu pa ćemo da vam se javimo odande. Idemo, Zrinka. Čekaj, malo mi bagne. Imaš svetlo umjesto glave. Brate, od kada nisam gledala ovu pesmu? Ja sam ušeljela. Urbana, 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 ja sam to znam. Bila je neka fotografija za ovu. Ima spod, znam da smo mi slušali prvotno skoro. Tora, tora! Ti si mislila da te slikam, jel da? Pa ne. Baš dobro, aj sidi da vidim kako se vidimo sva. Mama, šta ti ga da te ovom ću Da. Ja sam gledala da se za ringi strši jednu trebali.